Sve se prekini! Tehnika senke klona! Senke klona. A ima ih poprilično puno. Njegove veštine su suviše napredne. Previše je jak, nema načina da ga pobedite. Ne odustaj! I dalje imam ovo! Sasuke! Znači to je bio tvoj plan. Nije loše, Naruto. Šurikeni demonskog vetra! Vetrenjača senki! Shuriken, nikada me nećeš dotaći time. Dakle, prošao si klona i gađao moje pravo telo. Pametno. Ali nedovoljno pametno. Drugi šuriken u senci prvog. Tehnika senke šurikena. Drugi šuriken pogađa metu i njega neće uhvatiti. Rekao sam da me šuriken neće ni dotaći. Izbjegao ga je! Probaj ovo! Kakashi, Sharingan ratnik! Uništit ću te! Kakashi Sensei! Naruto, to je bio odličan plan. Stvarno si sazreo, zar ne? Znao sam da ne mogu da ga pobedim svojim klonovima senke. To je samo trebalo da odvuče pažnju. Dok se on borio sa klonovima, ja sam se pretvorio u šuriken demonskog vetra, verujte mi. Koristio sam jedan od klonova da se pretvorim u šuriken. Kada sam ga dobacio Sasuke-u, izgledao je kao pravi. Sasuke! Sasuke je odmah video da sam to ja. Zavrteo se da niko ne bi video i izvukao svoj šuriken. Onda je imao dva šurikena. Jedan pravi i mene. Šurikeni demonskog vetra! Vetrenjača senki! Sakrio sam se u senci pravog šurikena, a moja meta je bio pravi Zabuza.
Naravno, znao sam da ne mogu da se borim protiv Zabuze sam. To i nije bio plan. Samo sam hteo da vas oslobodim vodenog zatvora. Nisam znao da će to uništiti i njegovog klona. To je... Ja, bonus, verujte mi! Nemoj da se hvališ, posrećivo ti se. Da, prestani, imao si sreće! Možete to nazvati srećem, ali njihov timski rad je bio savršen. Znali su šta da rade bez potrebe da pričaju. Gotovo sve vreme se ponašaju kao da se mrze, a ispostavilo se da su savršen tim. Bio sam ometen, izgubio kontrolu nad vodenim zatvorom. Ne laskaj sebi. Nisi bio ometen, bio si nateran da odstupiš. Tvoja tehnika je jednom uspela na meni, ali neće uspeti ponovo. Dakle, šta ćemo sad? Sakura, znaš šta treba da radiš. Sharingan. Ushisaru u ne i... Tori ushi uma tori ne, tora inu tora mi, ushi hitsuji mi i hitsuji ne. Ushisaru u ne i tori ushi uma tori ne, tora inu tora mi, ushi hitsuji mi i hitsuji ne. Jin saru tori tatsu tori ushi uma hitsuji tora mi ne, saru u i tatsu hitsuji ne, ushi saru tori jin ne i... Tori!